Pozdrav ljudi moji, dobrodošli u moj novi klip. Ljudi moji, danas igramo Free Fire, ljudi moji, desilo se jedno veliko sranje. Točnije je ovaj display od mobitela mi se razbio. Nije puno, jedna, dvije, tri linije. Točnije crte, male, nije puno, no u parku se razbio. Sranje veliko. Ljudi moji, pozdrav vide za Davida Čakovića, Petra Tunjića i Mirzu Kerm. I za Olivera Jurešića. I tu i tu. Znate ljudi moji, ja mi uvijek skačemo na fake. Kako ne uflom. Skače. Vamo je fake. Ajde, idi dole, ble. Ajde, trči. Čekaj. Povećaj. SKS. Valjda je dobra puška. Ja znam ovu pušku. Ajde, idemo ljudi moji. Aha, evo ga sad ovo. Ovo. Idemo ovdje. Ajde, uzet ćemo FAMAS. Nijema nikoli. Dobro, ajmo, ajmo. 35 nas živi. Idemo vam odmah. Samo da me lika neće roknut. A čiju se spomenu odmah? Gdje? Gdje? What the lid? Oh yeah. Uzet ćemo ovaj pištolj i to je to. Healuj se. Nemoj da mi sad umriš. Tako trči. Čekaj, ovako uđemo. Do toga, šta je vamo? Pancir! To! Okej. Šta je ovdje? Zar se bez vas imam gore dolazio? Nisam. Evo ja. Healuj se.
ona brza puška, ljudi moji. U, evo snajper. Okej, skači. Ima li šta pametno? Vamo dole, nema ništa, ha? Da se ja sakrijem. Uzmaj snajper i pregledaj. Gdje smo? A, dobro je. Curuk. What the fuck, zona? Gdje imam nikakvo vozilo da pobignem? U, imam. Ovdje. Ju, ne. Upćemo zona, ne. Ma šta ovdje? Bar ima auto. Begao je. Okej. Ja ću ovo uništit. A vidim. Dobro, uniješ mi na ovu. O, daj!